Od 15. novembra u 12 časova na televiziji Prva emituje se nova putopisna emisija Srećna Srbija, koju potpisuje naša popularna književnica, pesnikinja, slikarka i kolumnistkinja Mirjana Bobić-Mojsilović. Prošle nedelje emitovana je emisija o Vrnjačkoj banji. Proteklog vikenda, tačnije u nedelju, na Prvoj televiziji u 12 časova emitovana je jedna zanimljiva epizoda emisije koja nosi naziv Srećna Srbija. Autor je čuvena Mirjana Bobić-Mojsilović, a epizoda je bila upravo iz naše lepe Vrnjačke banje. Svi oni koji su mogli da pogledaju epizodu, verujem da su uživali u svemu onome što je prikazano. Na najljepši mogući način smo predstavili našu Vrnjačku banju. Srećna Srbija počiva na spontanosti i slučajnim susretima i zato je drugačija od ostalih putopisnih emisija. S druge strane, svako mesto, uključujući i Vrnjačku banju, predstavljeno je pričama po kojima je prepoznatljivo. Mirjana je bila naš gost, mi smo bili njeni domaćini, prošetala je Vrnjačkim parkom, uživala u lepom vremenu i suncu kada je bilo i samo vreme snimanja pre jednu dve nedelje kada je ona i dolazila. Uživala je na mostu ljubavi, uživala je u specijalnoj bolnici Merkur gde je posetila Kraljevo kupatilo. Nakon toga otišla je do planine Goč gde je imala onako pravu avanturu na kvadovima, zatim posetila i Kedar selo na Goču, tako da verujem da svi oni koji su uživali, tačnije koji su gledali ovu emisiju, da su uživali, s obzirom da je stvarno Vrnjačka banja prikazana na jedan najljepši mogući način i sve njene lepote su došle do izražaja. Nedeljom u podne Mirjana Bobić-Mojsilović će gledaoce televizije Prva voditi u gradove i mala mesta u Srbiji da bi ih upoznala sa ljudima i običajima, osobenostima i lepotama koje naša zemlja krije.